Pa idemo iz naše opštine Gađenhani i Zaplanja. Marija Cetković, predsednica opštine Gađenhani, moja gošća. Dobro jutro, Marija. Dobro, Dobro došli. jutro. Hajdemo da, da krenemo da. od ono što je najaktuelnije i što je e, najveći trenutno problem u Zaplanju, vodosna devanje, sušna godina, sušno leto, jesen da ne govorimo, to se odražava na izvorišta i eto probleme. Tako imamo problem sa vodosnom devanjem u opštini Gađenhani. Ja sam proglasila i vanrednu situaciju prošle nedelje. Od 34 sela u zaplanju, 33 sela imaju problem sa vodosnom devanjem. Uveli smo restrikcije po, po selima. Tu je i jedna cisterna javnokomunalnog preduzeća direkcija koja građane snabdeva vodom za piće. Pravimo prioritete u koje selo će ići sutra, prek sutra. Znači pravimo prioritet danas za sutra. Nažalost, imamo samo tu jednu cisternu koja dnevno može dobiti najviše dva sela. Kažu vam, restrikcije su u toku. Predsednici mesnih zajednica ili vodne zajednice po selima zatvaraju određenim periodima vodu kako bi se ti rezervoari, kako bi dotok u rezervoarima bio veći da bi ljudi zahvatili vodu što više imali vodu za neke svoje osnovne potrebe. Za stoku i za piće i ličnu higijenu, što se kaže. Naredba A, je za lepina po svim da... selima. Kako? Naredba stoji u da. svim selima. Naredbu sam donela ja kao komandan štaba gde stoji da voda se može koristiti samo za ličnu higijenu, za piće i za napajanje stoke. U druge svrhe se ne može koristiti. A da li je bilo zlovo potreba? Naravno da Povi pa ovih dana, to je naš komunalni inspektor koji potajno obilazi sela, možda neki građani baš i, i ne znaju. Nenajavljeno je to? Nenajavljeno, za sada nema nekih zloupotreba jer su i ljudi svesni da na izvorištima vode nema. Hm. Čekamo kišu, ta kiša u mnogom će popraviti stanje tih planinskih izvora, pa jedna jača kiša sasvim dovoljno da kroz nekoliko dana već imamo drugu situaciju na izvorištima, je tako? Tako je, suša je bila velika i u letnjim mesecima, evo i ovim jesenjim mesecima, kao što ste i rekli. Čekamo tu neku jaku kišu kako bi... Da, i Svrljeg je često na udaru, ovaj, ajde kad imamo, i u problemu devanja, naročito posle sušnih meseci. Koliko je ovo česta pojava u zapravo? Ja ne pametim da je bilo ovako komplikovano stanje sa vodostadevanjem. Pa generalno jeste po nekim selima problem devanja u zapravo, ali ovoliko dugo ljudi bez vode to do sada nije bilo. Pa, pošteno rečeno, kažemo, oktobar sezona kiša, novembar mesec, septembra nisu bile kiše, ne pamtimo, jaču kišu, pa damo kraj avgusta, ja mislim da je u avgustu mesecu bilo ono jake kiše, oveć drugi, treći mesec, bukvalno suša. I to se odražava. Ali e, ste razmišljali o tome da eventualno Niško javno komunalno produseće najsos priteknu pomoć sa još nekom cisternom? Kako stoje oni? Se kontaktirali sa njima? Pa nismo kontaktirali, razmišljali smo koliko dođe do većeg problema, mm -hmm. koliko ne može da zadovolji potrebe samo naša jedna cisterna. Naravno da ćemo biti u kontaktu i verujem da su ljudi voljni da pomognu. Ali to je kratkoročnog daha. Mi razmišljamo na neki malo duži period kako da popravimo vodosnom devanje na teritoriju opštine Gađan Han. U toku je izrada neke projektno-tehničke dokumentacije što se tiče rekonstrukcije vodovodnih mreža u pojedinim selima. To su stare vodovodne mreže, stari i 10 godina. Da, gubici su ogromni. Mi smo čak i neku studiju radili što se tiče tih gubitaka. Verujte mi da su pokazatelji vrlo loši i da je neophodno u 4-5 sela odraditi rekonstrukciju vodovodne mreže u nekim selima čak i izgradnju novih novih vodovodnih mreža. Meri, znate, to je deo državne strategije do, do, do 2025. godine da sva sela i sva naseljena mesta imaju vodu, ako je mogući i kanalizaciju, ali ono... Prioritet je voda. Prioritet pa je vodovod, da. Pa, morat ćemo strateški jednom trenutku da, da, da donesemo odluku, potrebne su potrebne i velike investicije, ali a, to je garant da sutra dan se mladi vrate, odnosno neki novi ljudi započu život u zaplanju i to je deo jedne strateške, strateški bitne stvari za oživljavanje tog dela Srbije. A tako i to je velika investicija što se tiče rekonstrukcije vodovodnih mreža kao i zgradnje, kao i kanalizacije. Mi očekujemo i pomoć ministarstva i Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima je zainteresovana da određenim, ne određenim, nego svim opštinama pomogne koje imaju problem sa vodosnom devanjem i sa kanalizacijom, ali koja naravno imaju kompletnu tehničku dokumentaciju. Uh, druga tema, vrlo aktualna je prevoz. Naravno, jedno mesto čini živim ono što se kaže ljudi, neki mladi ljudi, pa onda prodavnica, zdravstvena ambulanta, škola, crkva, i svakako autobuska linija ili veza. E, sad imali smo težak razgovor juče, bili su i predstavnici svih opština na teritoriji Nišavskog upravnog okruga sa predstavnicima Niša ekspresa, govorilo se o preozu, govorilo se o poskupljenju od 1. septembra ove godine, koliko su 30, tako su su više bile tako. karte. S jedne strane, veliki udar na već prazne naučanike ljudi u tim krajima, s druge strane, Niša ekspresa, razmišlja onako ekonomski. Ajde čujemo komentar tog sastanka. Epilog je kao pozitivan ovaj. Pa jeste, mi smo juče imali razgovor u Mišavskom upravnom okrugu, nas pet opština. Našli smo neki kao kompromis i dogovor. Na teritoriji opštine Gađenhan je jedini preuznik Niš Ekspres. Cene karata su velike. Velike su za budžet naših građana. Plate nisu toliko velike, ali smo mi uspeli da, da dogovorimo i da Niš Ekspres manji cenu karata do 31. januara na onu cenu koja je iz avgusta meseca. Pre поскупљења, kao što ste najavili, pre tog poskupljenja od 30%. Oni su sada i smanjili, od prošlog meseca su smanjili cenu djačkih karata. Međutim, to nije dovoljno. Naše mesečne karte, kao i ove dnevne karte, su vrlo skupe. I zapadnja do niša, bez obzira da li su to djaci, da li je to staračko domaćinstvo, da li su to radnici, Mesečna karta radnička i zapadnjske topojnice do Niše je verovali ne skoro 12.000, a džačka skoro 10.000, tako da smo mi morali da preduzmemo neke mere. Meni se ljudi iseljavaju sa teritorije opštine upravo ka Nišu zbog cene Zbog ako imamo prevoza, dva radnika, Marija, ako imamo dva radnika, i dva dak, džaka, <laughs> i dva džaka, znači plata i po ide samo na prevoz. Ali radi se, ajde, budemo realni, 35 30.000, 35.000 do 40 uvrglave, ako imamo dva puta 12, ili tako, 24 plus dečije cela plata, ako ne više ode na prevoz. I onda kažu uzet ću stan. U gradu. Naravno, ljudi su penorani I... da uzmu stan. <coughs> stan će ih mnogo jeftinije koštati. Da. S druge strane, i Nis Express razmiše tržišno. Naravno ja. I očekuje od opštine subvencije, je li tako? Naravno, Nis Ekspres i ne očekuje od opštine subvencije. Oni očekuju da tu cenu karte mora neko da plati. Da li će opština, da li će ministarstvo, da li će neko treći, mislim, oni ne da. ulaze u taj problem. Oni su i sami rekli, vama je u interesu da vi zaštitite vaše, vaše stanovnike. A i nama je kažu u interesu da vozimo što više putnika. Ja sam i svesna i toga da <clears throat> sa terito na teritoriju opštine Gabđenhan se smanjio broj stanovnika. To je stvarno veliki problem. Ranije dok sam ja se školovala i išla u školu, ja nisam mogla da uđem ni u prvi, ni u drugi, u to uz tek u treći. Onaj. Sada se broj putnika smanjuju i razume mi Niš Ekspres koji svoj autobus a, pokrene iz Niša ka zaplanju za pet putnika. A imaju Kamo i amortizaciju... Kamu da telepizacije da je pet putnika nekada? Tako je, tako je. Kamu sreći da je i redovno pet putnika. Nekad sreći. se javi na nekoj liniji po dva i po tri putnika. Strašno. Ja se sećam pre 20-30 godina autobusi koji su išli do Niških sela petak veče dolaze studenti, železnička stanica, to je moj kraj. Ključ od studenta, ljudi, naroda. Autobusi, ne mogu ljudi da uđu. Autobuska stanica je sad bila kod semafora za, za, za Pasi Poljan Doljevac i ta sela. Ljudi ne mogu da uđu u autobus. Yes. Nedelja, drugi špic, odlazak u grad, nazad, ponovo krcati autobus. Sad gledam, staju tu. Redko kad se desi gužba, da duša sad malo iznad semafora prema, vranjanki, ono, tako mi zovemo tu provrednicu, nema više ti guži. Nema ono, otvorena vrata, neko visi na, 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 na vratima. Ranje to bi više redovan toga. slučaj. A, dobro, u kom pravcu ide? Do 31. januara, dakle, ostaju one cene koje su bile u avgustu, a posle šta ćemo posle? Biće tu pregovora sa ministarstvima. Nas, peta opština, su se dogovorile, naravno i načelnica Nišavskog upravnog okruga. Mi smo dogovorili da ćemo napisati dopis ministarstvima, da li je to ministarstvo saobraćaja, ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, ministarstvo financija. Videćemo da izložit ćemo naravno naš problem, svi ćemo potpisati taj neki sporazum, idemo ka ministarstvima pa videćemo da li su oni u mogućnosti da nam u ovom trenutku pomognu da li će to biti u vidu subvencija, da li će biti to javno privatno partnerstvo sa Niša Ekspresom, vidjet ćemo. Da. Putna infrastruktura postoji, ovaj put koji presec za zaplanje, kažu regionalni put koji vodi do Babušnice, ja kažem do ovaj, donje dušnika, ličije, da. ravne Dubrave i tamo dalje prema vlastnicu i babušnici, ovaj, jeste ovaj, dobar potencijal i dobar preduslov za neki razvoj zaplanja, takođe i lokalna putna infrastruktura se, se radi, međutim, bez nekog pogona, bez neke industrije, bez neke fabrike, bez nekog zapošljavanja, ovaj, teško da može samo poljoprivreda da bude motiv za, za one ljude. Radimo li u tom pravcu da podignemo neki industrijski pogon u zaplanju? Naravno, mi smo krenuli sa otkupom zemlješta za industrijsku zonu u samom Gađanom Hanu. Industrijska zona Sever, to je ispod zateksa kako bi ljudi mene razumeli i znali gde je ta lokacija. Potrošila sam 5 miliona na otkup zemljišta iz budžeta. Znači, sva sredstva koje sam odvojila u budžet za otkup zemljišta su potrošena. Uputila sam na zahtev Ministarstvu financija za neku tekuću rezervu. Vidjet ćemo da li će biti to negde u novembru, decembru, da li ću dobiti tekuću rezervu. Ne odustajem od toga. Neka sredstva planiram za 2020. godinu u budžetu za uređenje te industrijske zone u samom Gađenom Hanu. Međutim, ja ne bih stala samo na Gađen Han. Imamo dosta ljudi u gornjem delu zapanja kojima je možda malo i dalji Gađen Han. Na primjer, imamo u dušniku jedino Elid koji radi. Imamo gore tu jednu halu koja trenutno tako stoji. Zajedno samom ulazu u Elid, hala je velika, negde oko 2000 kvadratnih metara. Pored samo puta, sve dobro. Videćemo šta ćemo učiniti sa tim. Javljali su nam se neki investitori zainteresovani za tu halu. Međutim, ja ovog trenutka tražim dokumentaciju, građevinsku dozvolu, pa ćemo videti ko je zainteresovan i da li će nam se da li će biti ozbiljni u tome što su nam se javili da žele da investiraju u opštinu Gavrilo. Ja sam gleda zanimljiv taj deo, ajde kažem, zovemo ga bar i jedno. Jer jedan, mi jedino tako. to možemo da ponudimo trenutno. Mi u Gađanom Hanu nemamo ni jednu drugu halu. Ali to je nekako na pola puta, ovaj... Krenulo se, ideja je bila, dobro, mislim, fabrika piva beše, tako, pa hladnjača, Da. svašta nešto se tu radilo. Nekad je bio živ taj centar gornjeg zaplanja od dušnika, pa onda barije, tu se trgovalo, to i raskrasnice nekako puteva bila, e, valje ponovo živeti taj kraj. Biće teško, ali ne odustajemo. I e, sada da, da pitamo za požar. Nažalost, Vesen juče pričao, mi se strašno ljut, u nedelju sam postao zaplanje, popao sam na onaj stupnički del, i ne znam, toliko smo puta u programu pričali koliko je opasno paljenje vatre na otvoru, no, ja sam gledao sa, sa, sa dela, pa skoro polovinu zaplanja i tamo gori, tamo se dimi, tamo se dimi. I bilo je pitanje, onako kažem, o, ne daj Bože, ovaj, ali sve mi se čini, negde će da izmakne ovo kontroli i eto desilo se kod Miljkovca. Štete velika, štete velike i kada izgori a, jedan ar, a kada izgori 10 hektara ili 12 hektara niskog rastinja, ali ne samo niskog rastinja, već i šume, ja sam šumu video kako gori u, u nedelju uveče. Tako je desio se taj požar koji se desio, nažalost. Šteta je, ja ne mogu da vam kažem kolikih razmira, ali je, jeste sigurno velikih, kad je gorelo 12 hektara niskog rastinja i borove šume. Ja apelujem na sve građane da je ovo nije prvi put da se oglašava rukovodstvo opštine Gađen Han i da apeluje na građane, da vode računa, da se ne greju sa vatrom i da kada napustaju to mesto gde je bila vatra, gde su palili vatru, da obavezno se okrenu i pogledaju da li vatra još uve gori. E, ogromne su štete i ne bismo voleli da nam šuma izgori na teritoriji opštine Gačinhan. Desio se nama još jedan požar, ako se sećate, prejedno dva meseca takođe je gorela suva planina. Isto je bio veliki požar, место, mesto, vatrogasci su gasili ručno, kao i ovog puta. Mesto je bilo nepristupačno, nisu mogli da priđu vatrogasni kamioni. Vatrogasci su takođe morali da gase ručno požar, ali na sreću požar je juče ujutru lokalizovan. Nije bilo lako, pa malo po malo, evo, o čemu pričamo, o požarima koje, koji su izbili zato što je to rezultat ljudskog nemara. Imali smo požar na Babičkoj gori pre nekoliko godina, strašna šteta, na, na suvoj plajeni u poslednjih nekoliko godina, tri, četiri požara, evo sada požar, ono površinski gledano 10-12 hektara jeste velika površina šteta, ali globalno gledano to je mnogo manje nego što je bio slučaj s onim požarom. Ne znam kako, šta, da li, da li možemo ikako da utičemo na savest, Ali ono ste rekli, ok, skupili smo se, lov nije dan, izašli smo u prirodu, ali raspalili vatu, toga će da bude. Ali kad se pođe, nek stoji ona voda, ajmo tu vodu da zalijemo, ugasimo, izgazimo to, tog ognjište, raščistimo lišće oko toga. Pa učili smo se to kako se radi, čak i lopaticama i zemljom prekriti to, to mesto gde se palilo i kada bi postupali tako kako su nas učili naše generacije nekada o, o paljenju vatra u otvorenom, bilo bi drugačije. I to je ono što malo i edukacije treba oko tih stvari. I svest ljudi, znači, mora da se poveća na nekom malo višem nivou, da, da shvate opasnost vatre. Dobro. E, šta radimo da pretosteće zima, mislim na sneg, ne zada veliki problem ljudima u zaplanju? Jesmo se organizovali zimsku službu, nemate ali Ja znam da ste to po selima vi organizovali dobro, da imate direkciju koja raščišćava uh, one važnije lokalne pravce, glavnu magistralu, naravno, Tako održava je. preduzeće za puteve. Regionalne puteve održava preduzeće Tako. za puteve, lokalne puteve, opštinske puteve održava JP direkcija, javno komunalno preduzeće direkcije iz Gađenu Mi smo spremni za zimsku službu, kao i svake godine, i direkcija i ove godine je dobro organizovana. Mašine su ispravne. Mi smo ove godine kupili još jednu građevinsku mašinu. Mm -hmm. Tako da mi ulazimo spremni. I spremno da očekujemo zimu. Dobro. E, ništa. Ono što ću da vam poželim dalje to je da postičemo kako izgradnju lokalne infrastrukture, tako i malih proizvodnih preduzeća. Postičemo poljoprivrednike osnivanje zadruga, ne znam dokle smo napredovali u tom pogledu, da dajemo i subvencije, ako ima zainteresovanih investitora, da podižemo pradživačke kapacitete za planje i, i oni predeli su bogom dani za voćarstvo i za, za, za vinogradarstvo, i za stočarstvo takođe, ali time ne možda se podičimo kao što smo nekada, ali tu smo, da mrdamo stvari, pomeramo. Da, pa imamo dve zadruge na teritoriju opštine Gađenhan, tu je zadruga za preradu i proizvodnju lekovitog bilja i pčalarska zadruga. Oba dve zadruge za sada uspešno poslu. Treba im još, još puno, puno, ali su odlične ovako za sada. Ljudi se dosta javljaju, zainteresovani su. Sade dosta ljudi na teritoriju opštine i lekovito bilje zasade i seme daje zadruga. Mm -hmm. Što se tiče isto i pčelarske zadruge, dosta ljudi kupuje košnice, bavi se proizvodnjom meda na teritoriju opštine Gađenhan. Znate gore da je um, zaštićena i nezagađena životna sredina. Tako da dosta ljudi iz Niša doteruje sve košnice gore na teritoriju opštine Gađenhan. Mogu reći da smo za sada zadovoljni, ali naravno uvek može bolje. I da, e to je sad jedna prednost za pčelare ovaj taj deo zaplanja odavno, nema onako onoliko voćnjaka, vinograda, poljoprivrednih kultura, pa nema ni potrebe za hemijskim tretmanom, tretmanom tako da je priroda čista i za naše pčelice, radilice, idealan teren za skopljenje meda. Hvala Marije na gostovanju i na razgovoru. Hvala vam. Dakle, da rezimiramo, požar je lokalizovan, nam snazi su i dalje restrikcije kada reču o vodosnom devenju i striktna zabrana korišćenja vode za navodnjavanje, dakle za stoku ličnu higijenu i za piće. Samo očekujemo tu kišu koja bi u mnogome mogla da popravi stvar. Takođe, industrijska zona u Gađenom Hanu već naredne godine, kako se nadeju, postaće realnost da se završe samo još neke administrativne stvari, a opština Gađen Han je pojačana pred ovu zimsku sezonu za još jedni, sa još jednim vozilom za brže raščišćavanje lokalnih puteva, a puteva, da, mi u komunalnu izgradnju u Nišu, ulica Miloša Đurića, dobija asfalt posle izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže, dobit će asfalt u dužini od 450 metara. Sve to trebalo bi da se završi do nove godine, a vremenske prilike nekako idu na ruku da se završi.